Zastavnik Jani Ćirić je jubilarni skok ostvario sa visine od 3000 metara. Sa još 11 kolega formirao je takozvani grupni likovni skok, a posle prizemljenja usledilo je već tradicionalno za padobrance bacanje uvis. 1, 2, 3! Vrlo emotivan trenutak za mene, 5000 skok. Nisam očekivao da će to tako emotivno utiče na mene, jer nije mi prvi put da slavim neku hiljadarku. U vojnoj profesionalnoj službi u padobranskoj jedinici Miroljub Janić Ivić je od 1990. godine. Instruktor je padobranstva prve klase i do sada je obučio više od 400 ljudi. 22 godine delimo dobro i zlo, skačemo, ronimo, skijamo, znači u svemu što radi Zastavnik Janić Ivić je izuzetno predan tome. Mogu da kažem da je on jako dobar drug, jako kvalitetan starešina i mnogo dobar padobranac. I 5000 skokova, to nije malo da se uradi u ovoj zemlji i to je stvarno veliki uspeh. Kao član ekipe reprezentacije Nebeske Vidre, dostojno predstavlja našu zemlju i u inostranstvu. Višestruki je državni prvak u različitim disciplinama padobranstva, a ovaj rekord jedinstven je ne samo u našoj vojsci, već i u regionu. Ponos i zadovoljstvo je svakog komandanta da ima pripadnike jedinice kao što je zastavnik Janić Ivić Miroljub, koji već više od 20 godina nesebično prenosi svoje iskustva na sve ostale pripadnike jedinice i samim tim podiže nivo padobranske obučenosti jedinici i nivo operativne sposobnosti. Zastavnik Janić Ivić nada se da će tek postizati dobre rezultate, a novu hiljadarku u skokovima, ako nastavi ovim tempom, možemo da očekujemo već za 4 godine.